Moram sa vama da podelim ovu lepotu, ovu bistru vodu. Ovo je moj lični raj. Pogledajte vi to. Pogledajte. Moj lični raj. Kako da ne budem srećna i zadovoljna. Mene život voli. Evo, zbog ovoga voli. Mi je ovo trebalo. Sam to dobila. Predivno je. Moja sreća je ogromna. Pogledajte bistroće. Pogledajte tu lepotu. Ščedro ostrivo preko puta. Zaštićeni park prirode. Ovo je zavola kvar. Želim ovo svima. Svim ovu lepotu. Pogledajte. Kako je to bistro.